Drugi javni čas javno-zdravstvene kampanje Spasi me održat će se u subotu u 10 časova na Trgu Slobode ispred Gradske kuće. Idemo slikom uživo na tu lokaciju gde se nalazi naša Milana Kadrić. Milana, kako je kampanja osmišljena? Pa, biće slična kao i prethodnih godina. Dakle, prvenstveno će to biti punktovi gde će se građanstvo obučavati kako pružiti pravilnu prvu pomoć, a detaljnije ću ja svakako razgovarati sa mojom sagovornicom. Dobar dan. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Kada govorimo o ovogodišnjoj prvoj javnoj kampanji, odnosno javnom času, kako će on u subotu od 10 časova izgledati? Dakle, naši sugrađani imat će priliku da nauče kako da pravilno reanimiraju uz upotrebu AED aparata. Neka razlika u odnosu na prošlu godinu, odnosno na prošlogodišnje javne časove, jeste što smo sada dodali jedan punkt na kome će ljudi moći da nauče kako se reanimiraju mala deca kao i bebe i moći će da nauče kako se pravilno izvodi Heimlichov zahvat kod gušenja, kako kod odraslih, tako i kod male dece. I takođe smo unapredili naš zabavno-edukativni program za naše najmlađe u vidu nekih edukativnih igrica koje će ih naučiti brojeve službi hitne medicinske pomoći, vatrogasaca, policije. Takođe će moći neke veštine da nauče kako da previju, kako da i oni sami pomognu u reanimaciji. Kada pričamo o prethodnim javnim časovima, koliko je ljudi negde bilo na tim časovima i da li je to bila negde mlađa populacija ili starija? Ono što smo se mi iznenadili jeste da su to zaista bile mlade osobe, odnosno mlade ljudi koji su bili zaista zainteresovani. Oni prvenstveno nisu znali šta je u stvari AED aparat, odnosno automatski eksterni defibrilator. Bili su jako zainteresovani za to. Neki su došli da nauče nešto novo, neki su došli da se podsete. I mi smo obučili preko 4000 građana, što smo zaista ponosni na to, jer smo održali tri velika javna časa i nekoliko manjih u sklopu različitih manifestacija. E sad negde pitanje koje se, i mi smo komentarisali pre ovog uključenja, koliko ljudi zaista mogu da nauči, koliko je rizično da sami koriste tu opremu, šta kažete, kakva su negde vaše iskustva? Pa, naše iskustva jesu upravo ta da se ljudi boje. Boje se da priđu u tom trenutku, boje se da ne naškode toj osobi koja ima srčani zastoj. Mi smo tu zato da ih naučimo kako da se oni oslobode tog straha, kako da priđu, kako da prepoznaju da je u pitanju srčani zastoj. Isto tako želimo da ih naučimo kako se AED aparat koristi i da on zaista jeste bezbedan jer je namenjen upravo ljudima koji nisu medicinske struke, da tako kažemo laicima. I on predstavlja jedan mali baterijski uređaj koji je jako lak za upotrebu i zaista je bezbedan. Odlično, znači ja ponovim još jednom, u subotu kada je akcija? Dakle, u subotu od 10 do 13 časova ovde na Trgu Slobode svi zainteresovani građani mogu da dođe da nauče nešto novo sa nama. Nije potrebna nikakva prijava, dovoljan je onako vedar duh i želja za znanjem, tako da eto, pozivamo sve građane. Odlično, želimo vam prvenstveno lepo vreme i uspešan još jedan javni čas. Hvala lepo. Hvala vam mnogo. Dakle, čuli ste, subota 10 časova, Trg Slobode u Novom Sadu. Dođite da se edukujete i da naučite još kako korisnu veštinu u pružanju prve pomoći. Teodora.